Здраво, другари! Здраво! Добродошли у нову серию Scary Teacher! Vratila se! A idemo dalje! Idemo ovaj level. Ona želi da šeta da bude prava manekenka. Ali moramo to da ju propastimo. Kako? Sad ćemo da saznamo. Možda da se oklizne? Pa da, ali gde će da šeta? Pa može šetati svugde. Da. Jo, kako su ove lepe, zgodne devojke kao ja. 1, 2, 3, o, o, o. Joj, malo maleđa moja, joj, što sam se zaplala, što sam nespretna. Mogla bi ja da budem manekenka? Prava sam lepotica. Ali šta da radim? Ja mogla bi malo da vežbam. Okej, ona je u kuhinji. Samo se pitam kako je od dnevne sobe stvorila se u kuhinji. To je malo čudno. Idemo prvo u onu sobu. Znaš, onu kao... Joj, što me bole kolena. Ona sad može otići bilo gde. Znači, bukvalno. A napolje ide. Sva ova šetnja u stanu, konačno. Dobro, ne ide gore. Plati. Sam se već prepala, ide gore. O ne. Ne, tamo nije ona soba. Biću prava manekinka na pisti da se pojavi. E, pogledaj što možeš sve da kupiš. Neću da kupim. Što? Ajde, upali se televizoru. O ne, dolazi. Aj, joj, opet izgleda oluje, pomerantinu. Ide ona napolje? Da, ide, super. Mora da vidim, ja mi antena stoji gore. Hvala. Thank you. Pa u što skačemo? Prelazimo preko. Aju? U što je lijepo, fino napolju, kako sija sunce. One, beži. Zaglavili smo se. Okej, hajde da vidimo, znači trebamo ovo da stavimo. Prže, trči, ona će gore doći, vidjet će nas. Oh no. Dolazi gore. 1 i 2 i 3. Iskak. Au, što smo skočili. Ok, stat ćemo ovdje. Imamo šta možemo da kupimo. Uzet ćemo ovo, obavezno. Ali, da li možda neke latice kao da je stavimo? Da, ipak moramo malo da je sredimo. Ajde, ide u kuhinju, možda se tamo nalazi. Da. Jesi sigurna da baš u kuhinju? Ja znam, sad sam se setila. Joj, električar će da dođe sljedeće nedelje prije da popravi kabel za internet i zato ne mi ne radi televizor. Ja, što sam zaboravila. Trči. I ona izađe napolje. I ona izađe napolje. Zašto sam ja bežala? Stvarno, ne znam. A, što je lijepi sunčan dan. Ide brzo u kuhinju. Ja, baš se lijepo nadišem svežeg vazduha. Što? Mogu li ovdje možda? Malo na stepenice da vežbam. Evo neke kutije. Evo ih latice. To. Ili baloni. Znači, bukvalno izgleda kao baloni. Zašto tu? Zašto? Ja tako sam još dobro u formi. A ne imam ni vodu u kolenima. Pa prošla me od kad sam istrčala. Onoliko. Nećeš nas, baba, ovaj put prevariti. Sad beži. Ima li njeno komšije? Dobro, nema. Sačekat ćemo ovdje. Znači, moramo na stepenice. Koliko li je sat, jel je došao trenutak? He, aha, gde će ona? Ako, tamo će. Uzela sam. Pa baba ne može uopšte da se penje na merdevine. Ona ide ovde. Što nam ne reče? Prže, skloni se ti, brate, ne vidimo ništa. Ajde, trči. Trčim. Moram se... Sad idemo pravac. Uopšte nije lako, samo se šikati. Ona je napolju, super. Sad mi je jasno kako one manekinke se umore. I ponovo će da ve. I što su tako ne mršave? Pe, nećeš uspjeti. A samo se šitaj. Hoću, vidiš, sve gore.
I... Jedan i dva i tri, jedan i dva i tri, i vrtka i mislim malo, da smo stili pravo. Mislim ja. I vrtka i sad iza ovoga sam. I tri. Nema veze, neće nas uhvatiti. Ok, hajde da vidimo šta će se sada desiti. Baš me interesuje da li smo uspeli. Mislim, možda će to njoj biti poklon, a možda smo pogrešili. Ja. Evo ga, kreće. Aha. Ajde lepotice, ja vidi što sam ti poslao, vidi kako puno ruža, šta radiš to, pa pazi, pa gde ćeš, čekaj, stani pa, a jo, kakva si ti manekenka, pa ovo je strašno. Ala je manekenka, a ni prvi put nije bila neka. Da. Nešto sad neki napitak? Kao pravi neki ljubavni napitak. Da, baš me interesuje šta će se desiti. Ide, vidi. Wow. O, malo ovoga i malo ovo. Što mi se desi? Jupi, ko sam mi sva pobirala? Šta je ovo? Čiribu, čiriba, hemija mi uvek dobro išla. Malo ovoga, malo onoga. Uopšte ti baba ne ide. Da li moramo nešto kupimo? Čekaj, samo da se malo baba... Vidimo malo čudno babu. Aj, nastavnik neće da me zaprosi. Uzet ćemo ovo. Uvek. E, baterija možemo da uzmemo. Moram malo da ga začaram nešto, da mu dam, da me... Da se zaljubi malo više u mene. Dobro. Iako je to malo čudno. Ide malo pa ima da ona već dečka. Malo da naberem posinka i malo origana. Malo da ne oseti miris. U tom armanu možda? Knjiga njena malčična. Pogledaj, zato nam ovako blista. Onako sve on ne vraća se. Sad je drugačije, vidimo. A, gde mi je ona knjiga što sam kupila sa receptima? Na bublju i pijaci. Tamo ona. Bublja pijaca? Ja, sa čarolijama i sa svim ljubavnim napicima. Sakriću se ovde, da vidim gde ona ide. Jel ide gore? Jel hoću da pregledam i dole? Ide gore. To... Baba, bravo. Mora malo i cimeta. Baba nas sluša. Cimeta. Sprimetila? Baba ne sluša. Ne, u drugoj, tu. Gdje morat, možda sam, možda mi ne sluša cimeta. Evo, hemi, evo, stavit ću. Šta treba? Okej. Dobro. Ne, ne, ne. Vrati se. Idem u kuhinju, da vidim. Na kupatilu. Zašto? Ne znam. Zašto ideš u kuhinju? Možda čašu? Ovo čašu? Voda treba neka. O, vidi, konačno možemo da... Gde ona ide, gde ona ide? O ne, gde ide? Hajde da uzmemo brzo. Ona ide ovde! Bežim, bežim. Jo, treba još nešto da bućkam. Jo, koji je ono beše sastojak? Pa znala sam ne? Taj recept ne, na pamet. Ne, samo trebaš skroz ono. Skroz sam zaboravila. Nećeš uspjeti, nećeš. Ide kroz prozor. Izglapilo mi to iz glave. Tako nas uhvati. Jo, ne brini, Emily. Sam zaboravna. Morat će ideš, neki napisak ne, da nabavim sa... Brzo, stavi to tu, to stavi tu. Sad i beži. Beži. I uradili smo prank. Da vidimo šta će se desiti. Jo, mislim evo da je vreme je. Da sad je odstojalo malo, pa talog se spustio. Sad ću da završim. Uhuhu, čekaj, zar ne ide ovo? Jeste? O, ja pa ja ću da vidim, probam ja kako ovo. Gde si ljubavi? Što me gledaš tako? Pa da mi pogledaj mi što me gledaš, što me obilaziš ko mačka neka. Pa vidi me, vidi kako imam lep pogled, pogledaj kakav mi oči. Kakav pogled ti imaš? Ha? Pa moži na jedan o... Šta je ovo? Kakva gorila bre ovo? Pa ljubavi?
Pa si izabrala njega, ne mene. Gorila voli Scary Teacher. O bože, drugari sa ova dva levela jako smiješnim levelima. Završavamo ovu epizodu. Ćao! Ćao!